Građevinska sezona u Pirotu je u punom jeku. Trenutno su aktuelni radovi u mesnoj zajednici Radin Do, gde se menja vodovodna mreža u ulici Ruzmarina, radi potporni zid, a posle toga će ulica biti kompletno asfaltirana i uređeni trotoari. Ulica Ruzmarina, kao što vidite, pre samih građevinskih radova na rešavanju ulice menja se i vodovodna mreža, ne samo u ulici, nego i u ovim bočnim kracima, tako da će 600 metara glavne ulice i sigurno još 300-400 metara u ovim kracima da se promeni vodovodna mreža, dakle rešavamo vodovodnu mrežu, a ovo gradilište je dosta zahtevno zato što je tu neka vrsta i klizišta, da kažemo onako jasnije za druge gledalce koji ne žive možda ovde u ovom delu grada, to je ka bivšem stolaru. Tu je klizište ozbiljno i tu će se raditi nekih 200 metara potporni zid, rešit će se klizište, onda će se uraditi ulica sa trotoarima. O tome govori možda i cifra koja bez vodovoda samo za građevinske radove iznosi negde oko 26 miliona dinara. Ono što ćemo takođe ovde možda prvi put u gradu uraditi jesu i paneli za zvučnu i vizualnu izolaciju, da bih tako rekao, što će se uraditi prema toj fabrici Stolar, dakle gde je zid. U javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija planirali su da zamene 600 metara glavnog voda u ulici Ruzmarina. Naknadno je doneta odluka da se rade i bočni sokaci. Ova ulica je negde oko 600 metara, ona će biti asfaltirana, ali ono što možda nismo planirali, bar ne u prvi mah, to su i ovi sokaci. Znači, samo jedan od ovih sokaka ima dužinu od 70 metara, ima ih nekoliko, znači preko 200-300 metara će vratno biti nekih dodatnih radova. Ali ne radi se svaki dan ovakvi radovi, znači eto, želja je da infrastrukturno uredimo ovaj deo grada i što se tiče javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, mi ćemo naravno se uspešno završiti naš posao. Koliko je okvirno vrednost tih radova? Okvirno negde oko 3.600.000, ali iskreno rečeno tada nismo računali na ove sokake, znači biće sigurno više nego što je ova cifra koju sam vam rekao. Pored ovih radova postavlja se i ograda na terenu za male sportove u ovom naselju. Predstavnici mesne zajednice Radin Do prezadovoljni su saradnjom sa lokalnom samoupravom. Ja sam danas jedan od srećnih, najsrećnijih čovek u naselju. Mislim da u celom gradu da je jedno od najvećih gradilišta kod nas. Radi se na 4-5 punktova. Vodovodna mreža se menja, potporni zid, tu su bili ljudi iz komunalca, divlja deponija je očišćena dole na ulici Jurgovana, postavlja se mreža na igralištu za mali fudbal gde se održava turnir i baš sam zadovoljan. Jedna od najvećih investicija i radova koja je bila rana Radin Dola je ovaj potporni zid koji je rađen pre 40. godina. Veliko želim da se zahvalim gradonačelniku gospodinu Vladanu Vasiću, kao i svima ovde koji su prisutni. Mogu da napomenem da je saradnja između mesne zajednice Radin Do i grada Pirota na veoma zavidnom nivou, da kažem dobra. Ovo je velika investicija, asfaltiranje ove ulice. Takođe, u proteklih 4 godina dosta se uradilo u našem naselju. Asfaltirana je ulica kompletna Jorgovana, popravili smo dva igrališta, evo sad se radi ova ulica, tako da naši sugrađani su veoma zadovoljni. Predsednik mesne zajednice Radin Do iskoristio priliku da se zahvali vlasniku preduzeća Ferohem, što je ustupio deo svog imanja za izgradnju potpornog zida i dozvolio da mašine nesmetano prolaze i rade na imanju. Kako istakao gradonačelnik Vasić, danas su završene javne nabavke za uređenje Vidovdanske i Sremske ulice, a u toku je izrada projektne dokumentacije za uređenje trotoara u ulici Šesti kolosek u ovom naselju.